Koliko je uopšte isplativo ulagati novac u životno osiguranje? Jedno je od osnovnih pitanja koje sebi postavljaju ljudi koji razmišljaju o kupovini polise. Ako će neko na 30 godina nakupi nekih 50.000 eura, po meni je možda bolje tih 50.000 eura unapred podići neki kredit i napraviti neki biznis sa tim nego čekati nekih 30 godina. To mi je opet neka penzija varijanta, to osiguranje. Jel mislite da je to isplativo? Kako da ne. A s obzirom da mora određeni broj godina da se ulaže, šta mislite, koliko se zaradi? Pa to sve zavisi od te institucije koje se priključite osiguravajućoj kući, tako da sve zavisi od njih. Kakvu ponudu imaju i kolika je dobit. Postoje različiti načini plaćanja životnog osiguranja. To može biti mesečno, kvartalno, polugodišnje, godišnje. U zavisnosti od načina plaćanja različite su i osigurane sume. Kod jednokratnih plaćanja premije osiguranja osigurana suma se uvećava za dobit i ona je značajno veća nego kod ostalih načina plaćanja. Recimo kod proizvoda Moja desetka, recimo za uloženu sumu od 10.000 evra, dobija se osigurana suma po isteku osiguranja 15.500 evra, opet to zavisi od pristupne starosti osiguranika. Poredeći sa nekim drugim proizvodima, ne samo u okviru osiguranja gde neko preuzima obavezu početkom trajanja osiguranja, znači da isplati osiguranu sumu, odnosno osiguranu sumu uvećanu za dobit 55%, gde je to napisano na polisi, znači definitivno je garantovano i ne može se menjati, ja mislim da za 10 godina 55% to je jako isplativo. Međutim, isplativost polise životnog osiguranja ne bi trebalo meriti novcem. Ako razmišljamo o tome da uplatom te vrste osiguranja osiguravamo sopstveni život, naravno da se isplati.